neizvesna utakmica u kojoj je bilo jako puno borbe, ali i kvaliteta. Raduje me što smo ceo meč igrali u istom ritmu i na kraju uspeli da zabeležimo tri nova boda za četvrtu vezanu pobedu. Prvo bih htio da čestitam mojim momcima, svi koji su igrali i ovi sa strane, stvarno su igrali veliku ulogu i bila je veoma bitna pobeda. Jeste, na neki način, hteli smo da se osvetimo zato što u prvoj utakmici kod kuće u Novom Sadu smo izgubili protiv njih, tako da hteli smo ovo sad da im vratimo. Sve u svemu, mislim da smo se mi više pitali o ovoj utakmici, zato u tom prvom setu isto smo izgubili, zato što smo mi pravili neke greške koje nismo smeli. A posle toga smo se malo popravili i zato završili utakmicu sa 3-1.